A poznata novopazarska humanistkinja Safija Muratović uručila je Novopazarskoj opštoj bolnici još jednu donaciju koju je obezbedila i prikupila od svojih prijatelja i saradnika lokalnih preduzetnika. Svaki vid pomoći bolnici je važan, kažu u ovoj zdravstvenoj ustanovi. U opštu bolnicu u Novom Pazaru stigla je još jedna donacija poznate novopazarske humanistkinje Safije Muratović. 45 jastuka i 45 posteljina. Nameštaj, posteljine i druge potrepštine za opremanje ordinacija i bolesničkih soba naći će se na više odeljenja ove zdravstvene ustanove. Hvala svim mojim donatorima koji im godinama pomažu, doniraju, stvaraju jedan bolji uslov za ove bolesne ovde po odeljenjima. To im mnogo znači. Ako ne možemo da im damo zdravlje, daju lekari koji su za to završili škole i fakultete, a ja i moji donatori i prijatelji, evo i deca svoje daju džeparce, nekako na neki način kupimo ono neophodno da imaju bolje uslove za brže ozdravljenje. Tako da na neki način pozivam i ostale donatore da se malo probude i da i oni uskoče u neku sledeću ako bude donacije. Direktor opšte bolnice u Novom Pazaru Meho Mahmutović kaže da je uz velike donacije Ministarstva zdravlja i drugih institucija i pomoć pojedinaca veoma važna. Posebno se zahvalio Safiji Muratović koja decenijama pomaže ovu zdravstvenu ustanovu. Govori o jednoj društvenoj, socijalnoj i zdravstvenoj odgovornosti ljudi i privrednika iz našeg grada koji evo preko naše prijateljice Mice svakog praktično meseca doniraju našoj opštoj bolnici. To je velika stvar, to je da ova mala i mlada deca vide na koji način treba sutra oni da rade, da žive, da učestvuju u jednom ozbiljnom humanom radu kao što naša Mica radi. To nama znači ovdje jer mi nabavljamo, kao što znate, od ministarstva ozbiljnu veliku i skupu opremu koja služi za lečenje pacijenata, a na ovaj način naši privrednici preko naše Mice pomažu da dobijemo posteljinu, da dobijemo drugi potrošni materijal, da ulepšaju uslove rada pre svega osoblja, ali i da ambijent gde se pacijenti leče bude pravo zadovoljstvo. Mislim, čim dođete u bolnicu, nije to zadovoljstvo, ali vi morate da imate dobre i kvalitetne uslove i gde da budete i ko će da vas leči. Mislim, to kad zajedno iskombinujemo, dobijemo jedan normalan i dobar ambijent. Još neki drugih poslova radim uz ovaj posao, ali prioritet sam dala ovom delu da pomognem što mogu bolje ovoj bolnici, zahvaljujući gospodinu Mehu, jer on je samo gospodin na ulici, nego gospodin je na poslu i gospodin na radnom mjestu. Znači, treba da mu se pomogne do maksimuma, jer on pomaže svima do maksimuma. E, treba i mi, Novopazarci, da skočimo svi, da mu pomognemo na neki način da ova bolnica cveta i cveta kako je on došao. Safija Muratović je čuvena humanistkinja. Nedavno je za svoj dugogodišnji plemeniti rad dobila i nagradu grada Novog Pazara.